Sofiji sve vreme tvrdi da je to poslovna tajna, iako je to agencija koja je u vlasništvu države Srbije. Mi smo pitali Poresku upravu da nam daju podatke o tome kada je PIK bio poreski dužnik. Nikada Poreska uprava nije htela da nam odgovori na ovo. 5 godina, skoro 2 godine smo mi pod kontrolom. I ova poslednja kontrola, mislim, je bila najduža i trajala je skoro 6 meseci. Ne samo to da su postupali pristrasno, već da su i prekoračili svoje ovlašćenja, onda imamo situaciju da državni organi ne izlaze u javnost i ne daju informacije o tome da li su te sume ispitane. Vi danas imate situaciju da mi praktično ne znamo čime se Tanja bavi. Ako me pitate o njihovom poštovanju etičkih standarda, ja mislim da je to vrlo diskutabilno. Nastavljaju da krše kodeks novinara Srbije, a komisije sve kažu podržavamo aplikanta u nastavljanju da u narednom periodu se pridržava preporuka Saveta za štampu. Ti koji su davali takve obrazloženja više nemaju nikakvo ni moralno ni profesionalno pravo da sede u tim komisijama. Ako ni zbog čega, zato što njihovo uverenje da će se popraviti tim novcem se nije pokazalo kao tačno. Oni su svi uvezani između sebe. Ovi koji učestvuju, članovi komisija, njihove firme, dakle, taj se novac nekako vrti u krug.